ti hoćeš, kad si gotov, dođi na ovu stranu van. Može? Dragi Sveti Nikola, Bog Sveti Nikola, tu ima malo herpes na usnici, ali mislim da će mi to brzo proći. Dobar dan Sveti Nikola, Bog, ja te jako puno volim. Bila sam mnogo ove godine jako, jako bila dobra. Ja sam bio dobar cijele godine. Drago mi je. Ponekad slušam mamu i tatu, ponekad i ne. I mi nemoj dovesti krampusa i neki dan budem zločer, neki dan budem dobar. Ja mislim da će zaslužiti ovaj. Možda ću dobiti od krampusa šibu. Želim pokemone. I neki šampon jer mi je ponestalo. A ja želim zlatnog retrivera, Ferrari. Ja želim PlayStation. Ili ako znaš za one Pokemon karte. Karte i PlayStation 5. I slatkiše. A ti rani se malo za moju seku, zato ona baš i nije dobra. Tako da ti malo rani se za nju. Puno te volim. Volim kada nam donosiš poklone. Hvala što nam donesiš poklone. Vidimo se. Ćao.